Treća faza radova u glavnoj ulici, kako vam se čine radovi? Dobro. Ja dadu odgovor, sve što se radi dobro je. Hoće li grad biti lepši? Pa kako neće, treba da naprave grad, jer je uglo veliko. Kako su gradili, kako je kostiglo. Da li je rekonstrukcija bila neophodna? Kako da nije. Kako vam se dopada ovo što je urađeno do sada u glavnoj ulici? Kako nije, pa kako je bilo gore da se polomiš na ove trotuare od ovija žila, od onija. Ono sad liči na nešto, pomlađeno ona drva, sad će da bude dobro. Bolje je glavna ulica, lepši je centar grada. Ma sve je dobro, hvala Bogu, samo nek da Bog mira i zdravlje, nek živi predsjednik, nek živa Srbija. Super ima da bude. To je primerno, tako i trebalo još ranije da se radi. Ali dobro je kad se nekome otvorile oči da tako radi, treba primerno da ne samo ulica bude glavna, nego i drugi delovi grada. Da li je lepša glavna ulica, da li će biti lepša, šta to znači za grad? A, to je znači za grad da će biti uredan i primeran i bolje će imati izgled jednog dana, kako Boži zakon kaže da cela zemlja bude raj. Ne samo ovaj grad Aranđelovac, već cela zemlja, tako treba da bude. Oduševljeni smo, pa treba Aranđelovac da izgleda malo lepše vreme, jel da? Da li je bilo neophodno da se rekonstruiše glavna ulica? Po meni da. Mislim da treba da bude lepši. Mislite da će grad tako biti lepši, privući možda turiste? Moguće je, sasvim, zašto ne. Svi volimo da idemo tamo gde je lepo. Pa nije loš, dobro je. Mislite da će biti glavna ulica? Biće mnogo, mislim da je i bilo ruglo na neki način. Centar grada neuređen. Ipak će da bude, čuo sam da se to radi i mislim da je to odličan potez. Biće bolje za građana i za one koji dođu. I oni koji dođu sa strane, utisak je onakav kakav vidite prvi put kad dođete u neki grad, je tako? Lepši grad? Normalno, hvala Bogu, mnogo lepši bit će. Sviđa mi se to što rade, mnogo mi se sviđa, drago mi. Ja sam tek sad se doselila ovde, pre 2 meseca i mnogo mi se sviđa Aranđelovac. Mislite da će grad biti lepši, da će možda privući turiste? Nadam se, stvarno se nadam, jer ovde ima mnogo toga da se vidi. Stvarno se nadam da će uraditi nešto što treba da urade da narod uživa u ovoj lepoti ovde u Srbiji.